pored dlake, kože, zuba i ušiju, kod naših ljubimaca je neophodno obratiti pažnju i na higijenu, ili bolje rečeno, dužinu noktiju. Problemi prouzrokovani neadekvatnom dužinom noktiju kod pasa mogu biti brojni, a gotovo svi su vrlo bolni. Bokser Bafi, koji je inače star 4 godine, došao u našu ambulantu pre nekoliko dana, sad sledeće na anamnezu. Znači, vlasnici su ga poveli u šetnju, on je trčao, družio se sa drugim psima, u jednom momentu je jako zacvilo i počeo je da kamlje na prednju levu nogu. Vlasnici su ga odmah doveli kod nas, pri čemu smo utvrdili praktično frakturu prvog nokta na prvom prstu. Naravno, morali smo da pribegnemo manjoj hiruškoj intervenciji da bi sanirali povredu kao takvu. Bafija smo uveli u sedaciju i morali smo da odstranimo prelomljeni nokat. Posle toga smo pristupili zaustavljanju krvarenja, previjanju i rutinskom davanju antibiotika u trajanju od nekoliko dana da bi se sprečila sekundarna bakterijska infekcija. Jasno je da nokti imaju vrlo važnu ulogu u životu pasa, naročito onih koji žive slobodno. Međutim, treba znati da se kod njih nokti redovno i brže troše, upravo iz razloga češće upotrebe. Za razliku od ovih pasa, naši ljubimci, pogotovo oni koji žive u stanovima, teško da mogu da troše svoje nokte premeštajući se iz jedne fotelje u drugu. Nokte inače kod pasa igraju vrlo veliku ulogu. Olakšavaju im kretanje, omogućavaju im u prirodnim uslovima, znači lakše kopanje zemlje, iskopavanje određenih predmeta koje su oni zakopali i tako dalje. Međutim, ovdje bih se fokusirao na problem noktiju kod pasa koji su u kući. S obzirom da oni vrlo malo vremena provode u šetnji, samim tim se ti nokti manje troše i mogu da predstavljaju potencijalnu opasnost. Nokti koji su prerasli svoju optimalnu dužinu, vrlo prilikom šetnje, igre i tako dalje, vrlo lako može da dođe do njihovog pucanja. S jedne strane, radi se o povredi koji izrazito bolna za samu životinju, a s druge strane, radi se o tome da mogu da nastanu, ukoliko se naravno problem ne tretira kako treba, mogu da nastanu izuzetno teške infekcije koje počinju, znači, od tog prelomljenog nokta, pa čak mogu da zahvate i koštene strukture, a onda je lečenje mnogo, mnogo teže, mnogo duže i ponekad zahteva i radikalnu hirušku intervenciju. U najekstremnijim slučajevima neredovnog održavanja noktiju dolazi čak do zabijanja noktiju u jastučiće šape. Pored velikog bola, ovo izaziva i nemogućnost kretanja, a zahteva i ozbiljnu intervenciju veterinara. Inače, sam nokat se sastoji od mrtvog i od živog dela. Naravno, sečenjem, odnosno skraćivanjem noktiju, odstranjuje se samo taj mrtvi, oružali del. Kod pasa ili mačaka, znači koji imaju bele nokte, jako lepo se vidi dokle ide živi deo, a odakle počinje mrtvi deo. Kada se skraćuju nokti, znači treba voditi računa o tome da samo skraćivanje noktiju podrazumeva skraćivanje mrtvog dela nokta, znači mora da se vodi računa o tome da se ne povredi krvni sud i nerv koji se nalaze u živom delu, i to je jedino, znači, o čemu treba voditi računa, jer samo povređivanje, naravno, s jedne strane je bolno i neprijatno i za životinju, a i za vlasnika koji to posmatra. Za kraj, savjet svim vlasnicima koji kućne ljubimce drže u uslovima u kojima se nokti slabo troše. Redovno posećujte svog veterinara i održavajte dobru i pravilnu dužinu noktiju svojih prijatelja. Čuli ste da su komplikacije brojne, a verovali ili ne, pedikir i manikir za vašeg ljubimca je jeftiniji nego za vas.